Kompozicija se zove Disfunkcija gradilišta, pesma pod naslovom Toskana. Zastajem kako bih dobio malo vremena da se predstavim. Psi protrčavaju između nas, vuku niz ukradenih kobasica, u trku obaraju stoljnjak sa kojeg se ruši tek servirana pasta di mare i boca Montepulciana. Pitam je imam li upaljač, odakle sam, gde sam oceo, koliko ostajem. Tražim u kom je džepu. Govorim joj da sam apatrid, gotovo bastard, da sam oceo na obali reke kao i svi cigani i da ostajem dok ne prodam konja. Ima lice žene koja svakog trenutka može da izgubi sve. Kaže da je na razmeni studenat, da voli vina, etrursku keramiku, more i Sorrentinove filmove. Čuje se klik, plastične naprave, plamen sevne kroz mrak. Tačno između imena i prezimena, Fellini se pokvareno smeje i pucne prstima. Primećujem da kada se osmehne, usne se blago nakrive u levo i pitam je zna li za to. Svesna toga, onda ispusti dim kroz ove nozdrve, govorili su to i ranije. U klubu je čeka društvo, izašla je da prošeta, nije planirala da se zadrži. Sada bi trebalo da se vratim i mogu sa njom ako želim. Uzimam moju ruku, odvodi me sa sobom, evo poznajem veselu ekipu, igramo čitave noći. Ujutru, jedina je koja pleše dok čeka taksi. Tu žutu školjku koja se probija kroz svetlo-plavo svitanje. I lutalice će posadovati hotele, i trava će poplaviti more, i pesici će mešati boje, ribe će leteti nad Firencom, muškarci će tražiti jednaka prava, diskoteki će biti zatvorene za one preko 18, u muzejima će se izdavati krediti, u apotekama izvoditi opere, u lovu životinje će tragati za ljudima, prolećne mace vejeće umjesto snega, političari će govoriti istinu, prostitutke će ući u parlament, taksisti će vladati državom, sanjari će postati brokeri, ludaci će lečiti lekare, psi će jahati konje, Pisa će postati vulkanski krater, Dante će raditi na groblju, krugovi će biti trouglovi, bit će para, a niko ih neće hteti. A ja ću hteti samo da tog dana nisam ni zastao.